Ćao, Čiko. Ćao. Pusta. Pusta, ćao. Bravo. Kupim jednog. Kupim jednog. Zaboravio. Ćao. Daj mi ruku, Mari. Ajde, evo snima. Ajde tu pa navratite. Gledaj, ja se trdim. Jesi bio? Sad ode bakir. Valja li što? Lako, ima scena. Pravo, što koleti. Ozbiljno. Kako? Pošli karta? 20 miliona i 5 miliona. Jesi? od mene malo. To si mali. Vidiš kako je plavo nebo kad gledaš. Ozbiljno? A, skroz plavo. Sad? Šta? Sad? Jo, to. Da baš vidim. Udali se, udali. Što ne odiš u kino pa snimaš kameru, onda dođeš kod kuće gledati. Prodaj. Ja, pa može. Bilo bi to u kino. Ne vidi kako je gledati. Čekat ću. Ide malo u utakmicu vam, brate. Da se ne smije koristiti sunčani neće. Jesi ti bio? Koji gledaš? Onaj trg. Snača. Baš snača, da. Jer svi gledaju snača. Jel da ono dođe ti bliže? A da ima piše da se ne smije koristiti sunčani. Ozbiljno? Što? Ne gledaj se. Što? Pa ne znam. Evo, Prijana! I neće si stopiti. Ne ideš škodljivo za oči. Beremo šive, beremo Milošku. U školi nismo. Vamo. Pa dobro je. Ma išla djeca gledati onaj trodimenzionalni hajkut. Čuj, ovo je to. Koliko je to? 5 miliona, možeš li roniti? Neće nek Fadil igraj. Pa rekao sam ja davno Fadil. Fadil! Ajde! Gdje Benjamin je dobro društvo? Benjamin je Šta je bilo? Mam igrati. Benjamin je dobar kurac. To snimaš, a? Normalno da snimam. Slušaj, Da snima. Snim. Saša doma pa nas... Gdje je Elvira? pa ne može.
Elmira. Dane. A, ajmo igrati. A neću. Pa sad snima. Haj mene snimi, bova, haj. Haj nisi ovoga snimio. Zatamni sad. Gdje je to? Datum staviš, Ha? datum pa zatamni. Imaš datum sad, nisi datum. Gdje je to? Eto s strane piše ti datum. Aha. Stavio se. Zatamni ti ima vamo, pade piše. Aha, aha. Zatamni si, drži tako sve dok natamni. Držiš. Inače, kod tebe što ima? Pa nemaš, dobro. Gdje ti žele? Evo ti vamo nešto radimo. Nedjeljak moraš malo pripremiti se za radnu sedmicu. Šta stale radi? Ma ništa, ne ti ja kod će. Šta će? Nije ono za otkrit. Ma nema vela, ja ti kažem. Tu, biznis. Ma kakav on bi? Šta će se to? Ma neka Ne, odmila ti kažem, dobra je kamera. Cijeli bolo. Odlično. Sve tamo, šta tu?